Kako to da ima toliko bogova na planeti Zemlji? Pa zato što... Toliko ljudi veruje u različite bogove. Pa zato što je đavo napravio takvu priču da je naučio da nije tačno da postoji jedan bog, tvorac, koji je dao udžbenik kako treba da se živi, a to je Biblija, da. Nego ima hiljade bogova, ovaj bog ti je ovo, ovaj je za ovo, ovaj je za ovo, ovaj je za ovo, i ova knjiga je ova, i ova je knjiga od Boga, sve su knjige od Boga, svi putevi vode u Rim, svi putevi vode do Boga. Važno da ti veruješ u Boga i da ti se držiš toga, to, a ti ćeš doći do cilja. I to je satanska prevara.